Inače, uopšte priče, evo, oni drugi deo, pitanja isto, da vi niste ovde, da ste vi se distancirali i tako dalje. To je, tako se desilo. Ja nisam, ni niko, nisam nije mogo tačno da znam kada će biti izbori, a desilo se da se predizborna kampanja bila u vremenu kad sam ja morao da budem u Engleskoj. To su obaveze ranije, mnogo ranije preuzete, nisam mogao da ih odložim i ja sam morao da budem tamo u tom periodu. Naravno, to je meni žao, ne, malo je reći žao zbog toga, ali to su neke realnosti koje ja nisam mogao da izbjegnem, jer ja ipak 30 godina živim tamo, imam obaveze i jednostavno nisam mogao da ih izbjegnem. Žao mi je, kažem ponovo, što nisam mogao da pomognem mojim kolegama u pokretu Mi glas iz naroda, ali na osnovu rezultata izbora vidim da su oni mogli ipak to da vode i da izguraju i bez neke moje pomoći. A ko odlučuje u pokretu Mi? Ko je taj koji, da li postoji jedan donosilac odluka, zato što vidimo da se u medijima uglavnom plasiraju priče, odnosno intervjue i slike se uvek stavljaju doktora Nestorovića, a onda se kaže pa kako on, ne znam, nije uradio ovo ili nije uradio ono, ili mu se govori šta treba da uradi. Jedna od osnovnih elemenata ideje kada je formiran pokret Mi glas iz naroda, da se odluke donose zajednički. Šta to znači? To znači da ne postoji izabrani lider pokreta. Nas je sedam osnivača i mi smo starišinstvo. Prema tome, ne postoji neko ko je lider. Svi smo mi lideri. Naravno, ne može se izbjeći različita snaga ličnosti svih nas i uvijek je tu neko prisutni, neko nije toliko prisutan, ali kažem, osnovni princip je donošenje odluka zajednički i do sada taj princip nije narušen. U medijima se voli u stvari isforsirati jedna ličnost, to je